ja sam Smrzuljak. Ah, Huljako. I Zvezduljak. Mi smo Mirvici i hteli smo da ti kažemo da možeš da nas kupiš sve. Ono što treba da uradiš je... A rekao sam ti da ne može da stane u 6 sekundi. Sajt, sajt, reci im za sajt. Tako je, sajt, sve piše na sajtu. Vidimo se tamo, drugari. Ćao!